Maja je jasno stavila do znanja šta se sme, a šta ne sme kada je ona u pitanju. Teodora Delić je odlučila da konačno razjasni odnose sa Majom Marinković, pa je prišla kako bi sa njom istrala stvari na čistac. Njihov razgovor bio je napet, ali i neizbeživ, jer je Teodorović neko vreme mučilo Majinu izbjegavanje i hladno ponašanje. Tokom otvorenog razgovora Teodora je saznala pravu istinu. Maja se svesno distancirala od nje zbog priče koje su kružile o Asminu Đurđiću. Naime, Marinkovićeva je navodno čula određene komentare i sumnja da Teodora stoji iza širenja informacija vezanih za Asmina, što je unelo nepoverenje u njihov do tada korektan odnos. Teodora je pokušala da objasni da sa tim pričama nema nikakve veze i da joj nije bila namera da se umeša u tuđe odnose, posebno ne u Majin, koji je i sam pun turbulencija. Ipak Maja je ostala rezervisana, naglasivši da više ne žele da bude deo bilo kakvih spletki i da joj je potreban mir. Majo, ti se meni nikad nisi loše obratila za ova 2 dana, rekla je Teodora. Nisam. Šta je bilo sinoć? Za šta? Za ogledalo. Ne, rekla je Maja. Osjećam da si drugačije prema meni, rekla je Teodora. Mislim da me nameštaš za Asmina, ali nisam se zato naljutila. Ove godine se ni sa kim ne družim, rekla je Maja.